Nažalost, poslednjih godina svedoci smo da hidroelektrana Pirot ne poštuje projektovani i predviđeni režim rada i uzurpira reku Nišavu. Zato se Rotari klub Pirot pridružuje borbi Piroćanaca za našu Nišavu. Posle utapanja dvoje mladih ljudi u Nišavi, Piroćanci su izrazili protest zbog režima rada hidroelektrane Pirot i direktnog ispuštanja vode iz turbina u Nišavu. Pokrenuta je peticija za našu decu da Nišava ne bude ubica. Upućen je apel odbornika Skupštine grada Pirota svim nadležnim institucijama za bezbedan režim rada hidroelektrane Pirot, izveden je simbolični performans utapanje građanina Pokornog. Mediji i društvene mreže skrenuli su pažnju pirotske i šire javnosti na problem direktnog ispuštanja vode iz turbina u Nišavu. Nekadašnje kupalište ne radi već 3 godine, a Nišava nije bezbedna, navodi se između ostalog u saopštenju Rotari kluba Pirot. Rad hidroelektrane Pirot pretvorio je mirnu reku Nišavu tokom letnjih meseci u kanal hladne i brze vode bez kontrole. Zbog profita pojedinaca i interesnih grupa žrtvuje se reka Nišava i nevini životi. Rotari kluba apeluju na Piroćanke i Piroćance da ne treba da budu taoci ničijih interesa, propusta i grešaka. Također, Rotarijanci predlažu da hidroelektrana Pirot postupa u skladu sa projektom regulisanog režima rada i eksploatacije vode. Očekuju da se saradnja svih nadležnih podigne na viši nivo, da se obnovi gradsko kupalište, postave infotable i da se redovno kontroliše rad hidroelektrane Pirot. Uspostavljanje efikasnog sistema obaveštavanja javnosti o početku i trajanju ispuštanja vode iz hidroelektrane u korito reke je, kažu Rotarijanci, od ključnog značaja za rešavanje problema.